Vesna i Ana ostvarile su ono o čemu sanjaju mnoge devojčice. Postale su dobre vile. One svoja dobra dela ostvaruju s pomoć nekih drugih divnih dama koje učestvuju u akciji Dobre vile i maturske haljine. Akcija je počela pre par godina sa ciljem da i devojke koje nisu u mogućnosti da izdvoje novac za matursku haljinu zablistaju na maturskoj večeri. Počelo je skromno. Prošle godine smo se nadale da ćemo doći do broja 1000, mislim da smo stigli do 800 i nešto podeljenih haljina. Što se tiče od dela maturantskih i košulja, podelili smo samo leptir mašne i čini mi se jednu košulju, ali naravno i ove godine vilenjaci su pozvani da se pridruže ovoj našoj akciji, da obučemo i dečake. Znate, nije ni njima uopšte lako, ne moraju možda šminku i ne znam toliko da vode računa o tim nekim stvarima i frizuri, ali o delu im je zaista veliki problem. I to ozbiljno košta, tako da ukoliko imaju vilenjaci neko delo na poklon, neka nam se jave. Dobra vila Ana objasnila je na koji način možete postati deo akcije, odnosno pokloniti, ali i pronaći haljinu za sebe. Volimo da kažemo da je naša stranica Dobre vile i maturske, Facebook stranica Dobre vile i maturske haljine, jedna oglasna tabla i sve je anonimno, to je ono što je najvažnije. Dakle, devojke koje dobiju haljine na poklon su potpuno anonimne, a dobre vile su ipak javne. Ono što je potrebno da uradi jeste da fotografišu haljinu koju žele da poklone, da okače na svoj Facebook profil. Ono što je jako važno jeste da fotografiju podese na public, odnosno javno, pošaljenom link u inbox Facebook stranice Dobre vile i maturske haljine, mi ga objavimo na našem zidu i onda samo klikom na link devojke kontaktiraju Dobru vilu. Ono što je najbitnije je da devojke ne treba da se stide, jer ovo je još jedan način da pokažu svoju zrelost. Mislim da su dostigle taj nivo zrelosti, da ih uopšte nije sramota i da zaista razmišljaju vrlo trezveno i vrlo onako odraslo i da će taj novac možda uložiti u svoje školovanje najpre, a onda možda i neko lepo putovanje. Tako da zašto dati toliki novac za neku haljinu koju će zaista obući samo jedno veče? Pitali smo Anu da li ima informaciju da li su i naše sugrađanke do sada bile deo ove akcije. Poklanjale dame jesu svoje haljine, a što se tiče maturantkinja, nisam baš sigurna, kažem opet, to je negde anonimno, tako da se trudimo da tako i ostane, ali verujem da ima i devojke iz Obrenovca. Ove godine devojke, ali dobre vile, nestrpljivo su čekale da sve počne. Pa zahuktava se. Pitanje smo, čini mi se, prva dobili negde još u februaru mesecu, a onda smo rekli, čekajte ljudi, pa je ovo prerano ipak da krene cela priča i mislim da je krenula ranije nego prethodnih godina, jer dobre vile su već počele same da se javljaju i da pitaju, dobro, kad krećemo? Pa, dragi moje, ali dragi moji, čuli ste, dobre vile su već krenule sa svojim dobrim delima. Potražite ih na Facebook stranici Dobre vile i maturske haljine.